Hero, a? Skup Get Hero, koliko ih ima, 10 komada. 10 i ja 1.11. Srbije. Svaši muziku. To ćemo da kažemo, jedini predstavnik iz Srbije. Spredaj Getariva po zadnji. Slike. Spreda. Daćeš mi neku sliku. Getariva po zadnji. Plavi ima drugo vešanje, to je ovom uprada onaj. A da. Kaže, evo, to je posebno vešanje ima za krivinu. E, vidimo prođe, a mi se tresemo ko prut u svakom krivinu. On se prevrati. A onaj kaže, ja sam pobegao, on je izbacio onaj Dario, kaže, ja zamočiš u travu bio. U jednu krivinu. Pa mi bar nismo u travu otišli, tako. Dobro. On otišao, kaže, ja sam bio u jednom, izletao na travu. A nekad on... Tera i jebi ga zato što ima bolje auta, a mi ćelave gume, jebi. M ćelave gume je druga vešanja, vidim ja. Mi u istoj krivini, mi prođemo, mi se tresemo, ko prvo to prođe ravno. Čekaj, staj. On ovako prođe. Prođe, bez problema. Bez problema. A mi se... Hoće se prevrniti. Idu, svi točko ide na svoj strani. Da. Ajde, kurac. Malo jače da sam dao gas, onda bi se prdalo. Samo malo jače da sam odio.
Odmah izleteli u prijatelju.